Ćao! Ćao! Dobro, Lola, pa evo nas kod tebe u ateljeu, kao što bih rekla na svakom početku. 2020. tražili smo drugar i ja atelje i u roku od jedno mesec dana se iscima drugar naš Žarko koji je radio tu u Chiltonu i dobio dojavu da ovo postoji za neke jako male pare, međutim je bila ruina, baš je bilo u užasnom stanju. Sve ovo je bila jedna kuća od tog nekog čoveka. Mi smo u stvari bili u ovom prvom delu samo 4 godine, 3,5, tako nešto. Aleksa s kojim sam delila prostor u međuvremenu postao frizer i onda kao imamo frizerski salon, imala sam te dlakave slike stalno. Čekaj, znači on je šišao ljude u atelje? Čekaj, ne. Pa da. Aha. I ja rekao, mislim, jako mi je žao, moram da nađem nešto veće, kao baš mi je bilo stisnuto tamo. Pa možete da probijete zid, da se proširite na još jednu istu takvu jedinicu, tako da je sad ovo u stvari kao moj atelje. Sad rekla si da si istraživač na fakultetu likovnih umetnosti, ili tako? Da. Tu sam na večernjem aktu sa Marijom Zdravković. Baš mi je divno, neko smo se nas lepo poklopile i ti studenti su tako mnogo slatki i dobri i vredni. I od skora sam i kod Simonide, tako da mi je to isto lepo, pošto sam ja kod nje završila. Postoji sad neki minimalni broj sati koliko ti treba da budeš tamo, ali zavisi koliko ćeš da se posvetiš. Veličina prostora, jel ti je dovoljno ovako? Pa i nije, ali mnogo volim ovaj prostor, sad sam se već vezala. Mislim, nisam nešto sad najsrećnija sa svetlom, ali onako ušuškano mi je, fino mi je. To, gledam da što više čistim stalno, da mi kao razmestim, ne znam, u galeriju ili gde već. Da imaš neku saradnju sa galerijom? Sa X vitaminom sam. Oni su strava, krajem decembra bi trebala da bude izložba. Mislim, to će mi bude i doktorska izložba po motivima Majstora i Margarite. Koliko ti planiraš unapred svoje izložbe i kao projekte? Polazi u hodu, ali se neko ispostavila, a to bude otprilike 2 godine. Da, ovo sam sad krenula podslikavam bal kod Satane. Jel si ovo sve uljem ili je to ima još? To su i pastel. Ma nisam radila svoj pastel bukvalno od faksa, od 2. godine. Inicijalna prva ideja je bila da obuhvatim 3 romana, ili kao književna dela u stvari. I onda da to prevedem u sliku. Ja sam samo shvatila da me u stvari te knjige najviše mi bude neke slike. Meni je super u toj knjizi zato što u stvari je đavo dobar lik. Evo, ova je isto jedna. To je kad Margarita namaže kremu od koje postane nevidljiva i odleti tamo. A pre ovoga je sve bilo cveće, tu mi je bila ova prethodna izložba, Zora se zvala, i trenutno mi ti radovi nisu tu, osim ovog jednog malog što viri malog. Pa i tu sam ja u stvari bila dosta, ali onako ne ovoliko transparentno, inspirisana onako više poezijom nekom, blisko, daleko, istočnom, u stvari kao neki snoliki neki motivi. Ovdje se uvijek nešto sređuje. Žarko, drugar koji inače živi tu, on zna sve, mislim, kao zna struju, zna drvo. Ajde vidiš prošle atelje. To je stvari prva slika koju sam radila, inspirisana nekim romanom, kad sam čitala 100 godina samoće, gdje sam odlepila na tu knjigu i onda sam imala neku lampu u sobi za čitanje i onda sam njih tu naslikala kao neko pleme koje krenula mi se pojavljuje. Kao da sam ušla u neku antikvarnicu. Pa evo, ima tu nekih mojih, evo imao, mislim, svašta sam ja prošla, kompjuter i digital, to ništa. Kao voljela bih da razumem tipa Photoshop, vrlo retko to pomislim. Meni je to super sa slikom, zato što ona kao jeste nepromenjena kad je završena, ali se tvoj odnos prema njoj non stop menja. Pogotovo kad je ne gledaš
stalno. Da. Mislim, eto, to je isto dobro pitanje, kao neko ko radi na fakultetu, jel se osjećaš prezasićena ponekada? Ne, mene to toliko pokreće me na rad. Mislim, ne znam, meni je to, ta energija mi je baš divna. Dakle, volim ove male četkice, ove jako male četkice, one su mi super, jer onda kad krenem to da picanim, to mi je strava. Generalno radiš dosta velike formate. Da. Jel ti je to nekako polazišna tačka, kao ne možeš bez toga? Pa ja sam uvek voljela velike formate, ali mislim da je to samo zato što sam ja mala. Kao volim da uđem u tu sliku. Razmišljala sam zašto je to tako, ali nikad nisam došla do nekog boljeg zaključka od tog. I zato što volim da ta slika što više postane prostor. Mislim, ko zna, možda ću u nekom momentu ja da radim neke minijature. Radila sam crteže neke manje, tipa A4, ali tu sam baš sam štrikala, kao ja volim da se menjam, baš onako uživam u tome da se menjam, ako se ne menjaš, mislim, ne rasteš. Ili imaš neki savjet za mlade ljude ili za ljude koji žele da se zainteresuju za umetnost? A da budu, samo da budu iskreni, da ne gledaju sad šta će da bude lepo za sliku za Instagram i šta je moderno, jer onda to ne valja. Da budu uporni, da ne traže neke kraće puteve, budu istrajni u tom.